pravca ovako, pa ćemo onda tići tamo... Ovo je jedan od onih puteva koji bi vozači zaobišli kada bi mogli. Prometnost na delu Surčinskog puta između okretnice Ledine i prve sledeće raskrsnice nikako se ne uklapa u stanje te saobraćajnice. I suviše dugo tu pre svega problem pravi voda. I nekoliko puta su na poziv naše televizije reagovali čak i vatrogasci. Konačno, zbog obnove, putari od ove subote zatvaraju taj kilometar. Apsolutno je neophodno da se ovo malo rekonstruiše, možda i proširenje dole da se uradi. Šta najviše smeta? Pa preglednost, rupe, gužva, znači prosto nije moglo normalno da se funkcioniše. Sjajno, prava stvar, voda se skupljala, nemoguća misija proći. Tako. Jer se bojite gužvi? Pa gužve su ovde na ovom delu inače, non stop. Tako okay. Da, malo će biti problem s prevozom, morat će se do Vinogradske, jel tako? Baš tako, Vinogradska ulica biće alternativa. Dakle, njome produžite već od kružnog toka na vrhu Vojvođanske ulice i iz suprotnog smera uključujte pre puta za aerodrom. Putari su sređivali udarne rupe u Vinogradskoj ulici da se kompletan saobraćaj koji se tamo preusmerava ne bi u potpunosti usporio. Radit će se kolovozna konstrukcija, znači građani će dobiti jednu savremenu novu kolovoznu konstrukciju, tako da se nadamo da će nas poslužiti vreme u narednih 2 do 3 nedelje i da ćemo završiti i taj posao. Od putara saznajemo da ovaj najproblematičniji kilometar Surčinskog puta ipak neće biti proširivan, jer po njima za tako nešto ne postoje uslovi. Ali posle radova neće više, kažu, biti ni poplavljivan, jer će dobiti svoj sistem za odvođenje voda. S obzirom da se i u Komšiluku središnji deo Vojvođanske ulice proširuje sa 2 na 6 traka, Ledine bi, kažu, posle te i ove obnove Surčinskog puta trebalo da budu mnogo bliže Beogradu.